Ne mogu da dišem od alergije. Hvala. I voli kaži ko je ovaj... Kako je ovaj... Nemam, mislim, da se to računa ko nije bio za stolom, no tako? Da. I ko nije bio za stolom i koga si opominjao? Ko nije poštovao? Nije poštovao. Sloba, Luna, Janjoš, Ana, ko nije bio za stolom, a javite se. Budite... A, ko još nije bio za stolom? Ja sam gažela, meni nije bilo dobro. Mina, Toma... Što ja kad sam bio za stolom? Ja sam nije... Mina nije, samo te nije bio Toma sve vreme. Mina... Suđenje Sari bilo. Da, da, suđenje Sari. Suđenje Sari. Kažem, ne mogu da spavam noćima, nije mi dobro, ne znam šta mi je rekli, što će mi voditi na taj alergotest, šta god, ne znam. Odmah imam reakciju jednu da ti kažem što neće te voditi na alergotest. Zato što svako jutro ovde pevaš i galamiš do...